Kao što to svaki put biva, bar kada je preduzeće Medius u pitanju, kada god je nekome potrebna pomoć, ovo preduzeće se uključuje u humanitarne akcije. Pre dva meseca Medius se uključio u akciju prikupljanja novčanih sredstava za pomoć staropazovčaninu Nikoli Volinoviću, koji je oboleo od karcinoma karlične kosti. Mi smo u velikim našim marketima stavili kutije za ubacivanje novca. U svakom objektu su zalepljeni bili plakati na kojima je stala fotografija dečaka sa svim ostalim elementima. I zahvaljujući našim potrošačima skupljeno je 323.309 dinara i Medius je na to dodao, kao i uvek što to čini u tim humanitarnim akcijama, još 80.000 dinara. Od sledećeg meseca u Mediusovim supermarketima kreće humanitarna akcija prikupljanja novčanih priloga za Ivanu Đorđević iz Starih Banovaca, koju uskoro očekuje druga operacija oka u naučnoj klinici u Bostonu. Od 1. aprila krećemo sa tim aktivnostima za Ivanu Đorđević, znači odvijaju se praktično na isti način kao što sam rekla i za Nikolu. Uz pomoć potrošača, naravno posle toga Medius isto dodati neku sumu novca da bi devojčici pomogli. Znamo da je ona već dugi vremenski period se leči od nekog tumora na oku, da je pomoć neophodna i u svakom slučaju sve što budemo mogli maksimum Medius će izaći u susret. Naravno, zahvaljujemo se potrošačem već u napred, jer uvek osete za te aktivnosti imaju onako, verovatno su prepoznali u nama neko ko zaista učestvuju u tim aktivnostima maksimalno i zaista novac ode u pravom smeru. Veliku zahvalnost Medius upućuje svojim vernim potrošačima koji se uvek rado odazovu ovakvim humanitarnim akcijama, jer u Mediusu prepoznaju iskrenost i nekoga ko zaista učestvuje u takvim akcijama, ih prikupljeni novac prosledi upravo onome kome je i namenjen.